Ništa ljudi, krećemo. Dobar dan, dobrodošli u još jedan Zalet. Zalet je podcast o dizajnu digitalnih proizvoda. Kao i uvek, Arsenije Ćatić i Dragan Babić sa vama. Ovaj put u ovom izdanju, ovoj epizodi serijala Zalet Junior sa nama Miloš Tanojev. Ćao Miloš. Intro. Prošao intro. Prošao intrać. Kako si, Miloše? Dobro sam, kako ste vi? Fenomenalno, boga mi. Ekstremno dobro. Jutarnje. Arsenije, ovaj put iz džungle. Ja ili sto sa tavana ili iz džungle, nemam. Da. Stalno smo u nekim drugim izdanjima. Dobro, ovo je malo drugačije zato što smo online. Arsenija smo navikli da snimamo već sada uživo, ali dobro je ovo kad se mora. Pa da. Ništa, ajde malo da se zaukamo, da se zaletimo, što se kaže. Miloše, prvo da te pitam, onako za sve nas, uključujući i Arsenija i mene, a i publiku koja sluša i gleda, čisto nam kažeš nešto o sebi, osnovno, šta treba da znamo da pričamo sa Milošem? Pa, dolazim iz Novog Sada, imam 21 godinu, dizajnom se bavim već godinu i 3 meseca. Cela tri. O, kako si precizan, to mi se dopada. To su neke osnovne informacije. Kako, od čega meriš, pošto znaš precizno koliko se baviš, od čega meriš, šta je? Pa krenuo sam prošle godine u januaru, pa sad je tako da... To je bukvalno bila svesna odluka, krećemo se bavim dizajnom. A ne, nego to je slučajno bilo zapravo, zato što sam pre toga bavio se video editingom i to me nekako bilo dosadno jako, nisam mogao nekako... da se ispoljim kreativno otprilike i gledao sam šta bi mogao kao, naletio sam u taj kurs na nauči dizajna, kao rekao hajde da probam, nisam to nikad radio i na kraju mi se svidjelo zapravo i onda sam odlučio hajde da pokušamo dizajn. Strava. Jel si privučen nekom posebnom ogrankom dizajna ili radiš sve, šta ti se više dopada, šta manje? Pa prvo sam krenuo sa ovim UI UX-om, pa sam posle sam dobio posao, pa smo radili web aplikacije i onda sam nakon toga krenuo web dizajn kod UE, isto na nauči dizajnu i tu sam sad baš dosta napredovao njegovu pomoć, mislim baš mi uvijek izađe u susret što se tiče bilo kakvih pitanja i tako da A kakav je to kurs? Ja to ne znam. A ti znaš, Arsenije? Ne. Pa nauči dizajn, to je platforma naša domaća koja ima kurseve iz raznih dizajn veština. Mislim, nije samo dizajn, ima tu i motion dizajn, ima i logo dizajn i ima dosta drugih, da kažemo, kurseva. Je li online ili se ide negde kao u školu? Online je, sve online. Fino. Super. Dobro, znači u suštini ti si za sada gledaš da ideš u širinu, nećeš da se fokusiraš na neku, mislim rekao sam da si radio UX i UI i onda primenio to i na aplikacije, pretpostavljam da je ovo prvo misliš na sajtove. Pa planiram da se fokusiram sad uglavnom na web dizajn više nego na UI UX, više mi se sviđa sad web dizajn, pošto ga više radim i onda... Šta ti se tu više dopada? Zašto... Koja je po tebi ono razlika i šta te više privlače ili zanimam ovako? Pa web dizajn nekako ima više, da kažem, vrsta sajtova, kao što ima više vrsta aplikacija, ali nekako kad radim desktop verziju sajta mogu nekako baš ono da eksperimentišem sa layoutom, sa bojama, tipa baš sad radim jedan editorial sajt i baš onako imam neku kreativnu slobodu što se tiče toga i gledam da bude onako što bolje i nekako da prenesem na što zanimljiviji način neku poruku ili osjećanje, emociju, šta god. Aha, znači tebe privlači baš taj kreativni grafički moment u tome više nego upotrebljivost
i ostale stvari koje karakterišu interfejs, koje nisu baš, ne dozvoljavaju ti tako da se kreativno i umetnički izraziš. Pa da, mislim, mene to je, da kažemo, možda čak i mana, ovaj, taj UX, ovaj, ali gledam da radimo o tome, ovaj, mislim, jednostavno, bez UX-a ne može ništa, ono, da bi mani UX tako nije koristan. To si dobro rekao, ovaj, za razliku od, recimo, dizajniranja za časopise, kad si u jednom ovakvom digitalnom mediju, ipak moraš da obraćaš pažnju na upotrebljivost i korisnički doživljaj, zato što način korišćenja sajta i časopisa nije baš isti. Moraš malo da, ljudi ga malo više koriste i moraju se snalaze i da. Tako dalje. Tako da to je... Da, i ne znaš u kom će trenutku, ono, gde će da mi ispliva sajt i u kom obliku i kako će, gde će da pristupe i ono, koliko će brzo da se učine. Da, ima dosta tu aspekata UX-a koji su zapravo onako oko weba drugačiji nego samim aplikacijama. Recimo, jel si malo ovaj ušao i u HTML, CSS i tu priču malo da razumeš? Ja sam zapravo, ali to sam radio pre dizajna i to sam pravio neki sajt ono, za filmove, nešto sve kodirao sam, bukvalno, mislim, imao pojma šta radim, bukvalno sam samo neki kod tražio, nešto sklapao, bukvalno nisam imao pojma šta radim. Ovo, ali to je bukvalno bilo kako dodira sa dizajnom. I onda sam nedavno na preporuku jednog senior dizajnera ovaj uzeo baš da naučim, da kažem, osnove neke, malo prugo da kodiram, shvatio suštinu. Ovaj, čisto znam kako taj box model funkcioniše i to je bukvalno dosta slično kao i s ovim auto layoutom, tako da to mi je dosta pomoglo i oko toga auto layouta i generalno shvatim suštinu kako funkcionišu sami sajtovi. To je super. Ja mislim da je to ono minimum front-end tehnologija koje svaki dizajner treba da, koji radi naravno web dizajn, treba da zna, to je kako funkcioniše box model i kako funkcioniše pozicioniranje. Da ti znaš šta možeš da radiš sa tim elementima, kako smeš da ih pozicioniraš, kako želiš oni da funkcionišu kad korisnik ima neku interakciju sa njima, kad scrolluje, kad se hoveruje, kad ovo, kad ono. To je stvarno ono neki minimum. Ne moraš da učiš ono neke, bog zna kakve detalje, ali to toliko treba da znaš. Da. Mene sad zanima da li si do sada imao prilike da izdvoji, to jest u svom dosadašnjem radu, da li možeš da izdvojiš nešto na čemu si imao prilike da radiš ili neki projekat kojeg si bio deo, da ti onako baš hoćeš da kažeš e, ovo mi je, ovdje sam uživao ili ovdje ovo mi je bilo izazovno, ovo mi je bilo ovako, onako nešto. Jel se nešto izdvoji? Ima zapravo jedan projekat na kojem sam radio u timu zapravo sa ljudima iz Fearless Studija. Ovaj, radili smo o tom projektu 3 mjeseca i baš je ono izazovan projekat bio, radi se o projektu za HR-ove. Ovaj, to je neka aplikacija bukvalno onako da treba HR-ovi da im bude što zanimljivije da koriste tu aplikaciju, onako kako da jednostavnije objasnim. To je baš bilo dosta zahtjevno što se UX-a tiče i baš, ono, baš smo radili dugo i mnogo eksploracija i kako se zove, kažem, baš je dugo trajao taj projekat. Baš sam dosta tu... Koji aspekt njegov je bio naj, da kažem, upečatljiviji? Da li samo trajanje ili obim ili nešto drugo? Zapravo najupečatljivije je bilo što smo mi survey taj deo, da kažemo, same ovaj, aplikacije. Potpuno nešto inovativno je bilo, nekako neviđeno. Baš smo ono uzimali iz nekih drugih programa pa sklapali i bukvalno sam tu naučio, ono, da kažemo, uzmeš jedan deo i onda neki drugi deo ispojiš i dobiješ nešto unikatno ili neviđeno, nešto novo. I baš je ono, baš su oni momci kada rade to, baš gledam od njih ono, koji je to proces razmišljenja, odluke se donose ono u sekundama, bukvalno tačno ono, mislim, dobro, oni su igran tim, ali to je baš ono, baš znaju, znači to tako, pa onda promene i to mi je zanimljivo, zato što tipa uradi jedno rješenje, pa onda sad bi mogao promenim ovde, pa ajde da probam to i onda tako 5-6 i dođem na kraju do finalnog, da kažem. Mm-hmm. Znači, izvinjar se mi, kaže.
Ako dobro razumijem, tebi se zapravo tu najviše dopalo taj uvid u to kako neko drugi radi, neki drugi dizajneri iz tima i način na koji razmišljaju, i tebi kao nekome da kaže nešto koje ono novo, to je bilo nešto fascinantno. Da. Tako da, da, super, mislim, dopada mi se zapravo što si tu onu komponentu kao kolaborativnu komponentu izabrao. E, to sam sad hteo da pitam, jel ti to bi možda bio prvi put da radiš kao deo grupe na projektu? Da, da. Tako? A jel si ti bio jedini, to je očigledno nisi bio jedini dizajner, ali da li si možda bio jedini junior u tom timu, ili kako je izgledao tim? Pa bila su dva seniora i ja sam bio jedan junior. Aha, aha, super, super. To je odlično, baš interesantno, jer recimo... Ja sam tipičan primjer ono dizajnera koji je jako, jako kasno u svojoj karijeri dobio priliku da kolaborira, odnosno da sarađuje sa drugim ljudima i da bude ne jedini dizajner na projektima. To mi je onako baš uvek bilo žao što mi taj put nije bio nekako drugačiji, malo da dobijem priliku mnogo ranije da radim sa drugim dizajnerima na ljudima. Uvek sam ja radio sa developerima, uvek, ali znaš, kao uvek si jedini dizajner u timu od, ne znam, 10 developera, znaš. I onda to malo zna da bude onako i usamljeno i da ne kažem dosadno, monotono i što je, znam, kad nemaš sa kime da razmenjuješ te neke, da pričaš o delovima posla koji su često samo tebi bitni, i onda znaš kao ti stalno si u nekim njihovim pričama tehničkim, a zapravo ni sa kim nemaš da baš da popričaš o nekim stvarima koje su tebi dobre, loše, koje probleme ti vidiš u tom proizvodu i tako dalje. Da. I sad kad smo kod toga... Ne, imao sam samo jedno pitanje. Jel si bio na projektu kad ste pustili aplikaciju u rad, ili ne znam sad kako? Aplikacija nije još u radu, mislim, to će trajati baš dugo vremena da se iskodira, jer je baš je kompleksno. I to će sve ono ručno da kodira taj čovjek za kog smo radili, pošto programer. To će mu trajati baš, ne znam, dugo vremena da on to iskodira sve ručno. Pošto njemu žena valjda je čar i onda... Tako da... Aha, kroz nju je otkrio, pa, da kažem, priliku za... To neki poklon za 8. mart sledeće godine. da, počeo na vreme. Dobro. Ili one tamo. Da, da. E, jel bi mogao da nam kažeš šta je po tebi ili tvoj neki primer dobrog i lošeg dizajna? Dobrog i lošeg dizajna. Da, pritom kad kažemo dizajn, mislimo na najširi mogući pojam dizajna. Ne ono sad kao web dizajn, mada može i web dizajn da bude, ali možda bude ono dizajn olovki. Da, neki primjer nam daj, to je ono što je najzanimljivije. Da, i da nam kažeš zašto misliš da je to ono, zašto je tebi to ovaj dobar dizajn ili drugi primjer lošeg dizajna. Da. Pa zapravo ja mislim da kod samog dizajna generalno što odvaja dobar i loš dizajn, barem po meni iz mog nekog iskustva, jeste sam taj proces kako krećemo u dizajn. Jer ako mi preskočimo sve one faze UX-a, istraživanje i sve, dizajn će biti loš. Mislim, to sam imao prilike da vidim, nažalost. Tako da meni ono što je najbitnije kad krećem neki projekat, uvijek ja sad imam tu neku fazu istraživanja, upoznavanja korisnika, makar bio, ne znam, najgluplji projekat ikad. Čisto eto da se ja upoznam s tim, na primjer, nedavno sam radio neki projekat u cyber security, neki sajt, koncept je bio uglavnom nebitno. I ja nisam imao pojma šta je cloud based cyber security, nikad nisam čuo, razumiješ. Meni trebalo dva dana da ja skontam šta je to. Jer neću krenem, a ne znam čemu se radi onda, ne bi ni znao, razumiješ, ja ne bi... Logično bi da bi dizajn bio loš. Tako da mislim da je taj research najbitniji, to je najbitnija stavka koja određuje da će dizajn biti dobar ili loš. Aha, znači dizajn za kojeg se nisi, kojeg si napravio, ali ga nisi izučio dovoljno pre toga, je uglavnom, ispostavlja se da je loš ili će biti. Da. To je, ja bih mogao da se složim s tim. Uglavnom nam je... Ja sam polovičan, ja sam tu polutan. Ali naravno, da, možeš... Hoću kažem, slažem se u smislu ne možeš da budeš uvek... ne možeš ti da imaš sve informacije i odgovore
iz svakog mogućeg domena za, za kojeg možda praviš sajt i da kažeš da ja to znam tačno kako treba da uradim, nego obično treba da se malo informišeš pre toga. Ali zanima me, Arsenije, zašto si na, na fele fele? Pa, mislim, pričali smo ti ja, ono, ja mislim, 5 epizoda do sada i mislim čekaj da smo imali posljednji, da ok, znači trebaš da uradiš neko, neko istraživanje, ali ako predugo ostaneš u tom, znaš, mislim da se dešava, dešava ono neki put i magija kada samo ispališ neko rešenje koje možda, ovaj, znaš, jer ako ti dođeš i 10 ljudi ti kaže ne, to, to se tako ne radi u ovom našem domenu i ti probaš da uradiš i to zapravo radi, to je ono što mislim da, da je super i to je ono što mi kao dizajneri, to jest imamo, imamo kao, kao moć, kao mogućnost. Tako da... Mislim da 100% ima nešto u tom, znaš kao, vi mi kažete da se to tako ne radi, ali ja mislim da se da to može ovako da, da, da funkcioniše i onda možda iz nekog inata. Mislim, ja uvek, izvini, ja uvek kažem, znaš, da, da, da smo mi dalje ostali ono, da, da čitamo onaj NNG group, a, znaš, ništa od ovoga sada ne bi postojalo, mislim, ne bi postojao Facebook, ne bi postojao Snapchat, ništa, ono, Instagram, zato što ide protiv svih, protiv svih pravila, ono, ali opet, to ne znači da trebaš da uletiš ono, u svaki dizajn, sad je to kao, sad ću ja, znaš, sad ću ja da rešim ovde bez bilo kakvog istraživanja, moraš da razumeš neki kontekst, ali, da. Ovaj, da, zanimljivo je, zanimljivo. Ne, ne smiješ kao kauboj da ideš, da. Da, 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 mislim, ovaj, meni, meni je super zapravo da čujem ovu perspektivu, zato što pretpostavljam ovaj, znaš, kao, posle nekog vremena u, u industriji ti se dosta oslanjaš na svoj neki osjećaj, neko svoje iskustvo i zaboravljaš da trebaš zapravo da pristupiš tome, ono, nekako iz početka i da, da malo istražiš i da vidiš. Ovaj, zato mi je super zapravo što, što, što si Miloše spomenuo. Ovaj, a da li je to ujedno i odgovor za loš dizajn ili imaš neki drugi primjer? A rekao sam, kažem, to je ono što u meni odvaja dobar i loš dizajn. Ok, ok. Miloše, da li, to je sigurno smatraš tako, ali šta bi ti rekao za sebe, gde, gde manjkaš, gde misliš da treba da se razvijaš još ili gde želiš da se razvijaš? Još. Pa iskreno najteže je proceniti sebe, ali definitivno UX, ovaj, na tom polju baš moram da učim dosta ono, oko toga. Mislim, ono, neke tehničke stvari, mislim, sad vežbam prototipove, to je prototyping, ovaj, te stvari vežbam i ima, mislim, ima dosta stvari na kojima treba da se radi, ovaj, ali bitno, bitno je ovaj, da imaš mentora koji može da ti kaže to, da kažemo ovaj, gde možeš da napreduješ, tako da ono, ja sam imao tu sreću ovaj, da, da upoznam senior dizajnera koji mi, ono, prijatelji smo da kažemo, ovaj, koji mi je rekao tako neke stvari kojima treba da radim, eto sad baš to za CSS, HTML, ovaj, malo, rekao mi je treba da radim malo na auto layoutu i to sam isto vežbao, ovaj, pogotovo sad za web dizajn, pošto na tu nisam mogao da se snađem, pošto primetio sam da učim dosta linearno stvari, to je na pamet, a ne logički, i onda sam morao da promenim ovaj, taj neki pristup učenja, tako da mi sad dosta lakše kada uzmem da učim nešto nego pre. Odlično, odlično. To je baš dobro za paženje, ako mene pitaš. Da prepoznaš način kako si navikao da usvajaš informacije, da, da vidiš da li on ima i koji su mu nedostaci i, i da ga da utičeš da, da promeniš to. To je, to je baš super, super observacija sa tvoje strane. Samo jedno brzinsko pitanje, pošto mene dosta zanimaju ti ovaj, da kažem, mentorski odnosi, polumentorski odnosi, kako god. Koliko sam razumeo, možda sam pogrešno razumeo, ali vi ste radili zajedno, pa sada više možda ne radite i ostali ste u odnosu tako da ti njemu kao pitaš ga za savjet ili, ili je drugačija neka, neka poveza? Pa da, radili smo zajedno, ovaj, ali smo ostali naravno u prijateljskim odnosima, pa ono, ako imam neko pitanje, ja ga pitam, on mi odgovori kad stigne i tako. Super, ali znači to je samo tako, veoma, nemate neke, da kažem, ono, sesije gde, gde možda pričate u kontekstu van problema, u smislu pričati o dizajnu generalno, nađete se, ne znam, lupom, jednom
mesečno, onda pričate nešto šire. Pa da, mislim, dok smo radili, mi se nađemo, ono, odemo, popričamo, pričali smo dosta stvari navezano za dizajn i tako baš ono, kad krenemo da pričamo, ne možemo da stanemo, krenemo pola sata, treba nekako radimo, uđemo tako isto na Meet, i mi možemo da radimo, mi krenemo da pričamo tako o dizajnu i o nekim drugim stvarima i nikada krenemo na kraju. Super. To odlično. Ovo, imati mentore baš, mislim, mi uvijek koristimo reč mentor, ali to mnogima zvuči možda jako ozbiljno i ne znam ti ja kako, ali mentor je zapravo bukvalno osoba koja ti pomaže, ništa drugo, ono, znaš, kao, tu je iza tebe stoji, to je neko kome uvijek možeš da se obratiš za kad imaš neki problem ili kad jednostavno samo tražiš neki razgovor. Tako da ja stvarno, a i Arsenije, uvek koristimo priliku da razbijemo tu neku stigmu oko mentorstva i mislimo, stvarno ohrabrujemo ljude da definitivno ne prezaju od ideje, da jednostavno istimaju nekoj kao, jel mogu nekad da ti pošljem email, jel možemo se čujemo da te pitam nešto. Bilo kome, mislim, ljudi bi se iznenadili koliko starije kolege imaju razumevanja za takve stvari, a to je 1000% zbog toga što znaju koliko je to vredno i znaju možda koliko je to njima falilo, jer možda nisu mogli to da urade. Pogotovo ti su, ljudi su dobri mentori. A ja sam imao priliku da vidim, jedna žena na LinkedInu isto objavila kao da pomaže juniorima, kao i ko hoće, znaš, da se prijavi, Ja sam se prijavio, ona je žena stvarno izašla ono, skroz u susret i pomogla mi maksimalno. Isto smo imali ovako Meet preko Google i čuli smo se, pričali. To je Ivona možda? Ne, Anica Ćirković, mislim da se preziva, ako sam pogrešio, izvini. Zato znam da je Ivona isto radila, nedavno baš je imala taj neki poziv za mentorstva i nešto znam da je rekla da su se ljudi razgrabili za termine. Da. To mi je baš drago. A kaži mi, šta te radi u poslednje vreme? Šta te vozi? Pa, poslednje vreme, iskreno, najviše volim da, kažemo, da šetam, da čitam knjige ponekad. Inače, samo ponekad, dobro je. Ponekad, zato što ja uzim knjigu i onda ne pročitam je do kraja, tipa do pola, i onda zaborim, ostane na polici. Ja mislim da je to okej. Okay. Majke. Mislim, ima neka aplikacija kao, bukvalno imaš 5 minuta, ono, suziti celu knjigu i samo one najbitnije informacije imaš i to je to. Tako da, nekako je demotivisalo da čitam. Inače, volim šetnje, kao što sam rekao, i veliki sam fan, da kažem, japanske kulture. I ja to planiram možda da par godina odem u Japan, tako da, eto. Super. To je baš lep cilj, onako, za imati. Mladci, samim tim što te to zanima, baš je super, onako, imati to kao cilj da uštediš lovu i stvoriš vreme i neku priliku da odeš i to. To je baš lepo. A gde šeteš? Ovde po Fruškoj gori ili urbano? Pa ne, izađem na ulicu i onda odem tako prošetam, ono, malo, ili u park nek, ili tako. Da, malo da se odvojiš od ekrana, pa što da se kaže. Zato sam pocijedao za ekranom i onda gledam priliku samo da se odvojim kompjutera. To je svakako zdravo, da, pogotovo za oči. Da. To je baš dobro. Super, hvala ti puno, Miloše. Jel imaš neko pitanje ti za nas na kraju našeg razgovora? Pitanje, vidiš, tu se nisam pripremio. Pa nismo ti ni rekli. Nismo ti ni rekli. Zato. Ali ajde, pucaj nešto. Čekaj, da ti padne na pamet. Stiraš na pamet. Pa. Imamo vremena, sve cool. Ajde, može ovako. Koliko dugo ste, da kažem, vi u dizajnu, mislim, koliko dugo se bavite, kako ste počeli? Ajde, Arsenije. Ja sam počeo, čini mi se, 2009. Ja mislim da na drugoj godini fakulteta
sam zapravo počeo da se bavim kao ozbiljnije dizajnom, tada sam dobio neki posao na fakultetu, ovo je kao, nazovi kao stipendija, i tu sam ono, krenuo da šljakam raznorazne multimedije, znači ono, od fakultetskog sajta, do banera, do nekih, ok, sad to nije dizajn, ali video, montaže, tako dalje, neke stvari, i posle sam upoznao ove drugare sa fakulteta sa kojima sam pravio neke, ovo, tada je to kao iPhone kretao i kao mobilne aplikacije i sajtovi i svašta nešto, znači tu ima, eto, još malo, ja mislim, 15. godina. Mm. Fascinator, brate. Da. Da kažem da kao profesionalno se bavim time, kao ono, to mi je od toga kao zarađujem. Da. Ja ne znam tačno kad sam krenuo se bavim dizajnom, mislim da je to neka 2002. treća, možda čak i ranije ako to dizajn shvatimo još da. Kao širi pojam, jer sam ja u ovo ušao iz, ne znam, pravili smo stalno neke majice, smo štampali, imali neke clothing brendove, ono, skateboarding, grafiti i ta neka priča. I onda smo uvek mi nešto pravili kao i crtali. Mislim da sam prvu lovu za dizajn zaradio neke 2004. Tako da. Nešto. I to je sad, znači, već, ajde mi kažemo, 20 godina. Znači, kao ja. Otprilike. Da. Ali mislim da sam, pa to istih godina sam bio. Da. Znači, ti verovatno imaš koju godinu bavljenja dizajnom više od mene nego što sam imao tada. Ja sam dosta kasno, dosta kasno sam smeo sebe da za sebe kažem kao, e, pa ja kao radim dizajn. Znači, ja sam uvijek bio nešto drugo, ono, bez veze, ali kao sad dizajn, znaš, kao posao, ovo, ono, to je, da, no, dosta kasnije došlo kod mene. Meni je najjače kad pitaš ono dizajnere i oni kažu, znaš, ja sam krenuo, ne znam, sa 3 godine sam crtao i pravio Lego i tu sam, znaš, brate, kao... Tu sam skomentao da je... Da, kao to je mene predurelo, povraćam mi se, bukvalno. To sam vidio na Instagramu, Istok Pavlić, kao ja sam sa 5 godina preklapao, ono, kao pravio marketing, nešto, nemo, no, sam umro od smeha. Eto, to je kad, valjda kad prepakuješ istoriju, onako kako se tebi dopada. Ja, prepakuješ paketiće. Da. Ništa, to je to. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu, Miloše. Bilo je super pričati sa tobom. Nadam se da će se ljudima dopasti da čuju tvoju priču. 100% se... Jedan razlog zašto volim ovaj serijal je zašto mislim da puno ljudi koji su možda u tom nekom, u toj nekoj fazi, da li sam ja dovoljno dobar ili dobra da budem dizajner, da li ja uopšte ovima treba da se bavim. Znaš, kao imaš te, ono, te sumnje kao o svega toga, mislim, kao i na svakom početku, uvek je teško, znači, i gomela toga nije jasno. I onda se stvarno nadam da ovi serijali naši, to je da ovaj serijal i ove epizode pomažu tim ljudima da se povežu sa drugim ljudima koji su u sličnoj razvojnoj fazi i karijernoj fazi i da će ih ohrabriti da nastave i da će sigurno imati finu budućnost u dizajnu. Tako da hvala ti baš. Da, hvala ti, meni se baš dopalo što je siže ove epizode, možemo da kažemo to kao gledanje i saradnja sa starijim kolegama i prikupljanje i upijanje zapravo znanja i veština od njih, tako da meni je to jako mi je drago da eto, ti si se kao neko ko to prepoznaje javio nama da govorimo o tome pre nego, recimo, ne znam, o nekom samo tehničkom aspektu dizajna, jer zaista mislim da je tu ono prava vrednost, pogotovo kada si na početku karijere, da učiš i da poznaješ i da se javljaš i da cimaš i ono da što više možda saznaš. Tako da, ono, super. Hvala na pozivu, bilo mi je drago da budem deo podcasta.
Jel ti je ovo prvi podcast? Prvi put snimaš nešto? Da, da, prvi put. E, drago mi je što je s nama. Hvala. Super, ništa. A za sve koje nas slušaju i gledaju, hvala što ste došli do ovde. Nastavite da nas slušate, a mi se odjavljujemo. Tako da, to je to. Pozdrav. Ćao.